Hm? Desno. Ha? Desno. Pozdrav ljudi. O, čao ljudi. Evo, Amelo je dobro i naravno kiše. Da. Ništa bez kiše. Aju, danas smo slobodni, svi su planovi propali. Trebali smo ići u Miken, ali ništa od toga. Pa smo se odlučili, ćemo ovdje u jedan manji grad. Zove se Donavort, jel? Jer kiša pada, imamo nekih obaveza, imamo i problema s Amelnom vizom, jer trebamo tu dobiti onu adresu, jel, da zalijepi. Da. Jer ovdje... To ne rade. Kod nas u selu to ne radi. Pisao sam ove vamo ljudi, niko ništa, ono. Da, ja sam im pisala mail, isto su odgovorili da oni s tim nemaju ništa. Tako da ono ništa, moramo otići tamo, vidjeti kako, šta možemo satim i to i to. Mislim, to nije nešto sad strašno, ali ja. Opet ono, i da me zaustavi policija, ali nešto imam papir, znaš, nije to. Na kojoj sam adres prijavljena, ali opet ono na vizi piše neka druga sasvim adresa. Ja. To je nalijepljeno. Jer po pravilu bi trebao kad promijeniš adresu, odmah i na vizi ti trebaju promijeniti, ali to oni kao ne rade, s tim se kao ne bave, oni ovi to nemaju. Ovi u sal. Da, ali inače u nekim većim gradovima to odmah radiš, no. Jer oni ti traže da su dokumentaciju i onda oni to vide i odmah ti to, evo tipa rećemo Kem. Oni, kad sam imenjala adresu, oni su odmah automatski nalijepe promjene. No, čim se preseliš, oni... Da, čim se preseliš. Ušto miriši nešto, neka kuhana čorba. Neka kuha, neki gulaš. Bož, dobro miriši. Tako da uglavnom idemo tamo, nikad nismo bili, jel? Da, nismo. Val ćemo se, ćemo se snaći. Moće. Pa ćemo snaći, idite ljudi sa nama, da vidimo i taj grad, šta se dešava. Mene kičma ubi. Jel mi vjeriš, Amel? Kreveta od nečega. Ma nemam pojma, satra me kičma. Pa... Danas ne radimo, kak sam ustao, boli me. Nemam pojma. Mene ne boli, mislim. O, tebe. Mene satra. Ali već ćemo, možda dođemo do Navorta, možda se i, možda mi proći. Da. Kao što vidite, danas je subota. Da. Ovaj klip će najvjerojatnije pokušati da izađe u nedelju. Vidio ovo. Kažu, dobra, moraš čekat da orasi narastu 5 godina. Koji 5 godina, gledaj ga. A ne, sad sam tamo sredio nokte i ruke isprlja se. Ima dosta orasa. Evo orasa. Koji 5 godina. A nema ništa vidjeti. Gdje sam ja rekao da će ja prodavat moje orase. Ja viš, nije dobar. A? Šalim se. To je bilo sam jedna biznis ideja. To može biti sezonski. Pa gledaj šta je orasa. Da. Kupka, pitanje je da obalja samo. Pa što nije škup kad nije ljudi? Sad ćemo biti, možda vidimo ljude u Donovicu. Da. Ovdje nije niko. Mala kišca padne. Svi pobjeg. Pa i subota. Subota se. Ali dobro, loko. Pa dobro, ko će ovdje po kiši? Da, jedino mi. Znaš kako, ljudi uvijek imaju razliju. Ko će po kiši, ko će po snijegu. Ko će po suncu i nikad. Nikako god. Pa nikako, ni kiša ne valja, snijeg, sunce, zima. Da, sad smo baš čuli da je krenuo padat. Da, pada snijeg, evo šahta, mama, ovo ćemo igrati. E, figure. Da, vidio sam zapada snijeg u Njemačkoj. Da, mašala. I na Jahorini. Ja jutro sam ustala, čitam, u stvari još i sinoć sam ja nešto pročitala, ali jutro sam vidjela baš je ono napadalo i na Jahorini i na ne znam još gdje. Reko jesen nije ni došla, a već snijeg pada. A prošla, to jest ova godina, februar, januar, to jest februar, mart je bio toliko topao da ono si mogao, mi smo sjedli, se sjećaš da smo sjedli vani pili kafu. Yeah. Koliko je bilo to, pa kad smo bili u Bosnu ove godine, ono u zimu, znaš.
Ne sjećam se, ali... Kako se ne sjećaš? Pa se sjećam da nikad nisam, kak se zove, bio na zimovanju u životu. Nisam, nije. Nikad. Oš me vod tamo na zimu. Imala sam prilikama sa školom, ali ono... Oš me vod na zimovanju, na Jahorinu. A što ćeš tamo kad ne znam skijat? Pa ništa, odijemo malo. Jedno mogu gledati grudvace. Pa eto. I sangat, ne znam jel to ima. Ima, sigurno. Imaš svoju crvenu jaknu. Tamo da ti prozivaju kakva ti to ima ova crvena jakna za snijega. Da, da, mora se kup toprema za to. Ma ne mora. Moraš. Imaš crvenu jaknu dosta. Ne moš u crvenu jaknu, to tanko. Ja to sad... baš za ovo doba. A dobro, će ići bez jakne. Ići bez jakne, da. Evo i park onaj tam prazan. Aj ti prvi. Ja ni nemam kiša, bran, hamela nosi. Meni ne treba. Šta? Da se gradi, ja? Da. Ali oni tam prave kuće, kažem. Kuće prave, ne prave. Pa kuće, ja vam da je kuće. Ja viš, a smije ta kiša otići šetat ovo ono, a kad trebaš ići na posao, onda ne smijete. Ljudi rade i subotom na bavu. Subota radi po kiši, da. Onda ne smije ta kiša. A kad treba otići prošetat, ali negdje, joj, dječiš, ti si lud, ti svaki, ti snaki. A kad drugi naredi, da moraš doći na posao i šljakat, onda nije teško, a? Onda ne smeta ni kiša, ni snijeg, ni sunce, ni ništa. Viš kakvi smo mi ljudi, indijanci. Mi smo baš ono levati. Pa sad gori. Znaš to? Znači, glavu. Trebaš nešto za sebe uraditi, ma ne mogu sunce, kiša, snije. A zato smo njeni za sebe. A trebaš ustati u firmu po kiši, čita dan vani rad, upet ustati, biti do pet, poslije podne nije teško. Da. I, tačno smo ono, uzeti šibu i tuć. Kad smo takli, da. Ja kažem, evo, volko sad, recimo, da radimo ubostiti ja. Da ustajemo upet i do pet. Ne bi ništa manje imali nego ovdje, što se tiče financijski. Da. 100%. Samo što je to nešto urađeno ljudima, taj neki sistem napravljen, razumiješ? Da. Napravljen sistem, ono taj... Ono čuti i radi. Da, čuti, radi, ide i penzija. I ne stiraj se da ide svaki mjesec plata, imaš za račune, hranu, a za sebe ako želiš nešto da pokreneš, nemoj strah, ovo ono, skupo. Da, nemoj biti budala, nije vrijeme sad. Uvijete porezi, vamo, tamo, inspekcije, procedure, ne vidi. Znam nija, da. Grozno. Uvijek će, znaš šta će treći neko? Kad doš nešto da pokreniš svoje, nemoj, nije vrijeme sad. Da, čekaj bolje. Čekaj bolje, nije vrijeme sad, gdje ćeš vidiš šta se dešava. Da. A budala je onaj ko ne krene nešto za sebe. Da, ne pokuša. Ako je u nečemu talentovan i ako nešto zna raditi, ako je u nečemu dobar u nekom poslu. Evo, svi smo mi u nečemu dobri. Pa dobra svako je, ima nešto. Evo, počet ćemo od dobre, na primjer. Dobra, dobar. Da, dobra. Dobroš. Pravi pice, na primjer. Pice? Da, to super radi. Znači, on bi mogao se s tim da se bavi cijeli svoj život. Da. Ja sam dobra u čišćenju, ne znam ja. U čišćenju? Da, pa ne, realno, ja gledam o sebe. Dobra sam u čišćenju. Ono, nisam sad nešto wow, ali... Znam da kako očistim, da slonim, da ne da držiš znam, higijenu. Da držim higijenu, da ne znam ja. Da držim čekić u ruci i zakivam daske, ne znam, bubam sad. Da pomažem dobro u pripremi, ne znam ja, dodaj ovo, dodaj ono u pripremi, razumiješ? U tom sam isto dobra. Kuvanje. Da, timski rad i to. I šta još, ne znam, neko ima crtanje, neko ima fudbal, tenis, ne znam, nija. Pa neko je majstor za ovo. Znaš šta bi ja sad, recimo da upisujem srednju školu, znaš šta bi upisao? Molera. Moler, da, i to jako. Ja bi tu upisao molera, izučio bi, znači, zanat i dok ideš u školu, jer ti sad danas 500 eura zaradiš u Njemačkoj ko moler. Ako si majstor, razumiješ?
Znači 5 stoja ti gurniš u džep. U Bosni, subotu, nedlju ti ubiješ 250 eura u Bosni za 2 dana. Znači ako si dobar moler, ako znaš posao, ako dođeš čovjek ti ostavi stan. Recimo, sve koliko je kod nas kad smo gledali krećenje? Koliko? 50 kvadrata, 400 maraka. 50 kvadrata, neko da ti okreći 400 maraka u Bosni. Bilo stan, bilo kuća. To je znači, i sad zamisli da ti neki majstor dođeš, kažeš gotovo ti to za 2 dana, uzmiš ključeve, uđeš sa jednim pomoćnikom, tu izrukaš i eto. Da, ali puno je 4 za nekoga, na primjer, ajmo reći, počet ćemo od starijih osoba. Sačekaj, pa neće plaćat onaj ko nema. Pa znam. Plaćat će on, jer kod nas je u Gradišti što niču novke zgrade, što misliš da ljudi iz Gradiške kupuju? Pa dobro, da slažem se s tim, ali ja opet gledam i tu neku stranu za starije ljude. Kakve oni veze imaju stariji ljudi sa tvojim poslom? Hoće tebe zvati? Jel ti zoveš, kak se zove, Tom Taylor i naručuješ garderobu kod njih, gdje košta majica 300 eura? Ne nazovem. Pa se Tom Taylor brine za tebe što ti ne može jedna Amela nazvati? Se brine Tom Taylor? Ne brine. Pa onda, ne kontam, razumiješ šta je posao? Razumijem ja šta je poslu. Da. Ali da evo sad on, Tommy Hilfiger će zatvoriti, spušće majicu sa 300 eura na 3 eura zato što Amela nije ne zove i ne može si priuštiti tu. Dobro, hajde. Pa sad ko je u pravu? Dobro, vas da si. Ali ne, aj skonta. Tvoja usluga. Konta, dobro. Stara, gledaj. Razumijem ja, posao je posao i ti da. Ćeš svoju picu, na primjer, platit 10 maraka. Da. Razumijem ja to, da. Jer ti cijeniš svoj trud i možda ćeš naplatiti 15, tako je još i bolja od ove što je 10. Nije to. Znam ja to. Da. Nego ja opet gledam, na primjer, dođe ti sad stariji, šta će sad, ko će okrećit onaj, misliš da će on njemu ispustiti cijenu ako kaže ja ću ti doći okrećit 40 kvadrata, ako ćeš ti meni dati 400 maraka, na primjer, za neku osobu koja je stara i ne može sebi da okreći. Ko će od komšija njoj doći pomoć? Niko, realno. Familija, gdje? Familija. Jel krećimo ti i ja, tvoje babi, džaba? Jel krećimo. Da, ukrećila sam svake godine. Da, i ali druge isto žene. Znači imaju nekog od familije. Ti miješaš Amela, babe i žabe što ne se tiče. Ja babe posao je posao, razumiješ? Družba je družba, služba je služba. Šta ti gledaj ovu? Ti ćeš otvorit restoran. I teb ne dolazi tamo, ne znam, neko ko nema para. Kontaš. Da. I ti ćeš reći ovdje ja stavim picu, nek bude euro. Neću. Da može dolazit ovaj. Ne, euro. Nego ću ili ću mu dati džaba da se najede. Da. Ili nemam ja šta spuštati cijenu. Pa to ti govorim da. Da ću nekome kome baš kaže gladan sam, nemam para. Jel... To je skroz sasvim neka druga tema. Da, to je druga tema, da. Pa ti iskočila na drugu temu. Uglavnom, ajde, nije ni bitno. Uglavnom, ja kažem, treba svoj trud naplatiti svakako. Nisam rekla da neko treba raditi džaba. A malo prije s mene demantovala, ako sam ja pričao. Nisam te demantovala, nego sam samo rekla trebamo se sjetiti starijih ljudi koji nemaju na primjer. Ti stari ljudi treba se sjetiti koga su oni digli. Razumiješ? Kontaš šta ti hoće reći? Ako je neko star... Da, slušaj vam, da ti objasnim jednu stvar. Ako je neko star, a ima nekog svoga, sam je. Znači on je nešto za brlju, razumiješ? Nije on bez razloga sam. Kapiraš? Da. Jer i ne može on, znači ima nešto između njegove familije i njega. I gdje se ti tu ne trebaš miješati. A dobro, mislim, mene treba se miješati, da. I to je prosto ko pasulj. Ali skrenuli smo s teme, Amel. Ja ti kažem, ja sam ti dao čist primjer kako to ide. Ti ako hoćeš, ti možeš se baviti humanitarnim radom. Imaš ti... Imaju javne kuhinje. Ma znam, sve za ljude. To da imaju javne kuhinje i Crveni krst i ne znam nija razne vrste pomoći. Sve ja to znam, nisam ja pala s Marca, ali ne. Šta? Logično da kad ti dođe neko, fali mu para, jel ne ja para, treba mu topli obrok. Ako držiš restoran, što mu ne bi dao? Tebe neko školo se baci samo hrane u restoranu. Da.
ali da tebi dolazi neko, gleda ovo, neko ko ima pare i da ti cincari. Ti kažeš, moja cijena da ti okrećim stan 200 eura. Hoćeš on, on men dođe cincari, razumiješ? Joj, a ne znam, nija vozi, ne znam kako auto ima para. I on men dođe cincari, može 160, ne može, zdravo. O tom ti ja pričam. Dobro to, da. Ako ti spustiš jedno, pa spustiš ovo, pa spustiš ono, tebe neće niko cijent. Da, znam. Ti znači, aha, ovaj radi jeftino, ovaj fušari, daj njega. Jer sve što ti jeftino, što je džaba, znači što je džaba, što je jeftino, logično da je lošije. A što je džaba, znaš da ne valja ništa. Znači džaba je najskuplji na kraju krajeva. Da. Kad tebe neko dođe i radi nešto i kad ti moraš to poslije prepravljati, to ti je dupli trošak. Tako da si ja malo pomiješala babi i žabe, ali nema veze. Možeš ti, kako se zove, ko neki, mada nema niko, to ja sad ne da ulazim u tu tim, to je glupa skroz tim, ne želim se baviti sad. Uglavnom sam samo htio reći da shvatiš pojentu toga. Da, razumla sam ja tebe. Razumla sam ja da svoj trud i ja, na primjer, kad odem nekom opet kuću, neću moći za 50 maraka. Realno. Zavisi od posla, od sati. Pa zavisi, da. Ako imam jednu sobicu na plać, toliko. Ako imam kuću na dva sprata, normalno da neću. Pa. Nije soba jedna i kuća na spratu, koja ima soba, kuhinja i kupatila, ne znam, nija, da moću sim za 50 maraka. Normalno da neću. Pa. Razumla sam ja pojenci. Pa neć, logično. A evi tamo što se dimi. Što se dimi radi. Diner, firma. Firme rade, ljudi. Subota. Amela me skoro sad izbacite. Tako te htio sam vam nešto reći, ali uglavnom, pojenta je da, ko što se men se danas nikako nije dalo izlasti iz kuće. Kiša pada, ovo ono rešata, moram radi Amele. Znači ona. I ona mene još napada. Umjesto da sam rekao, aj sad Amela sama, u Donavor ti riješi. Ona bi rekla, ja si neki, niješ da ideš sa mnom, pušćiš me da se izgubi. Bi li rekla tako? Bi. Bi. Eto. E sad ću ja svoju uslugu naplati. Oho. Po? Ručak? Oj, ti si na dijeti. Pa mogu ja nešto dijetalno pojesti. Salat. Da. Ništa, odvedi me tamo u Lidl i uzijet ću. Sad se Lidl kod nas u Gradišće otvara. Da, to sam i ja Lidl. Ajde, hoće bar da stave jeftinije, da i ovi malo naši spuste cijene. Pa ne mogu oni diza cijene toliko. Nek stave, sad znači to sve jedno biti ova trash, ko što ovdje u Njemačku. Ali ima puno trgovina. Stand na jednom mjestu. Uzmi. Šta je dobro? Šta je? Je li? A? Šta je? A šta će biti kasnije 35 minuta? Au. I ko će sad tu da odgovara? Bo me dobro kasni. Sad traži to, tu na kiši i... Čekate. Da. Neće on mene, ja da sam kasni, ne boj mene čekati. I ko će tu sad da odgovara? Ne znam. Katastrofa. Ha? Može unutra čekat, može. Ima klupa? Nije klupa. Ima klupa, sve daj. Ufa. Da li je zagušljivo? Idemo van. Zagušljivo je. A? Otvorit ćemo prozor sam dok ovaj stari izađe, sam da je. Ako se može otvoriti. Može. Tu nije se... Pa... Kako meni van? Nije se prozor. Su se me skoro krenule na oči. A? Hajde, ko zna kad će doći. Ovaj vam u kancelariji se zaključi. Sješćemo tu van. Pa da, van gori. Od kad nisam kafu pio ovdje. E sad bi valjala kafa i pljuga. Ej. Al ne pljuga. Sad gdje ona ide, ko će znati? Nemam puno. Sad ništa sjedi, čekaj. Čekaj vlak.
Pa stvarno predugo kasni, 35 minuta. Ćao, willkommen to Deutschland, Amela. Nije ti ovo Japan. Šta si ti mislila sve o minuti? Pa većina su tačni. Većina. Ali ovo viš sad kad treba. Danas nije baš dan za izlazak. Danas je dan sam za arbojte. Da. Joj, joj, mi ćemo se ljudi ovdje odjavda, ne dužimo video jer ko zna hoće li on doći za ovih 35 minuta. Baš, možda bi potraje još toliko. Da. Možda ćemo ući kasnije unutra, ali nema nikakvi kafić, nema ništa ovdje. Da se sjedne, da se sačeka, ali eto. To je bila neka naša priča. Amelo, ne znam je li skontala priča, što sam ja htio reći. Jesam, skontala sam ja tebe. Skontala? Da, 100%. Skonto sam ja. Eto ljudi, to je to. Hvala na podršci, a snimćemo mi video iz Donavorta kad stignemo tamo, jer to sve uspijemo objaviti, pa da vidimo kakav je Donavort. Da. To je to ljudi, hvala na podršci, pa se vidimo, čao.